Evo mene, pošla iz jednog sela u drugo, nešto se razduvalo, sad ulazim u šumicu, da vidite put kroz šumu. Iza mene je Jastrebac, iza Radan, a ovamo gde idem je pravac Kopaonik. Da, idem i tako i razmišljam koliko ljudi u stvari u svom sebičluku ne razmišljaju o mladima. Kroz šta mladi sada prolaze? Zašto je neko izmislio način da porobi ljude? Da ubije život, da ubije radost, da ubije ljubav. Da ubije sve što je normalno, jer nas uvodi u novu realnost. Moja ćerka je studentkinja. I već je ona očajna štizi, inače super student, četvrta godina studija. Ali kaže da je ovo ubija i psihički i fizički, jer sve se obavlja online. Što oni kao super je, jel, organizovano. A mlade ubija, jer te odlazak do fakultete je bio neki njima izlazak iz kuće, kretanje. A sada su po ceo dan u kući još zatrpani, pretrpeni obavezama. Deca će, bre, da nam obole i psihički i fizički. Jebala vas korona, ne znam šta drugo da vam kažem. Kakav, bre, online? Deca, bre, su izgubila radost življenja, druženja, dodira, šale, igre. Kako da se zaljube, kako da nađu momka, devojku? Ništa, bre, jer ste vi u strahu za život. A smrtnost 0,05, mislim. Mnogo više ljudi umire svakodnevno od gladi, bre, od drugih stvari, drugih bolesti. Boli me ruka, držim ovaj telefon, pa sam sad već postala nervozna. I ovaj prekidam. Ajmo i maca i kuca. Idu sa mnom u šetnju. Gde je maca? Evo je maca. Idu sa mnom u šetnju. Eto tako. Ne mogu više, nemam živaca, stvarno. Ja ne mogu da verujem da su ljudi tako sebični, samoživi, uplašeni, da ih je tako lako kontrolisati. Eto, besna rekoh šta sam htjela. Ćao.